sam samo stari čikl, što je mnoge vode dosad vidio. Sad ne brodim više nikud, šupalj sam malo natruo, sve rukavce i limane, velike rijeke ja sam sve oplovio. Pamtim sretne i teške dane i nikad nisam tonuo. Nekad sam bio zdravo drvo, nekad sam bio jačamac nov, previše puta nasukali me pa namazali katranom.